Predsjedniče, hvala što ste došli na RTS. Dobro večer vam. Do toga potpisat ćeš. Aha, ne, nećeš da potpišeš. Ne, nisi sad, ali ćeš da daš Ani Brnabić da potpiše. Ja sam htio nešto drugo da pitam. Samo malo. Samo malo. Svaki gde smo stavili paraf, potpis koji smo ratifikovali, koji je prihvatila naša vlada, koji je prihvatio bilo ko od nas. Nikakve tajne nema. Sit sam tih priča, vi ne znate šta piše u Briselskom sporazumu. Kako ne znate? Strana i po teksta. Kako ne znate? A možete da mislite šta piše u Vašingtonskom sporazumu. Strašna izdaja. Jer time upravljaju reptilijanci. Sad vi mislite da sam ja poludeo. Nisam ja poludeo. Dobro, ali to su... Polako. Da, ali to su stvari koje su lako proverljive na internetu. Ja sam ih spustio za... A to šta je proverljivo, a šta nije, to je druga stvar. Dakle, jer na internetu je proverljivo i to da nosim gajbu piva Vojislavu Šešelju, ako mu nikad u životu na koju nisam adresu nosio gajbu idete piva. na internetu, tako da to treba biti malo ozbiljniji. Inače, kad idete na prave adrese, nema prevare. Pa što onda ne idete uvek na prave adrese iz ove kuće? Na primjer? Na primjer? Da. Pa vi ste pričali o ovakvim teorijama i raznim teorijama zavere baš u ovoj kući i baš u ovoj kući ste pričali o svim zavereničkim poduhvatima i onome šta se sve krije iza raznih sporazuma i tajnim razgovorima. Ukupno smo za 22 godine za infrastrukturne projekte dobili 420 miliona, mi smo danas dobili 610 miliona evra. Što nismo postali parija evropska i svetska, što nismo zemlja koja je izolovana, a istovremeno čuvamo svoje vitalne i nacionalne interese. Ja sam imao, toliko sam se trudio, siguran sam da su svi ovi ljudi mnogo pametniji od mene, što su pokazali u vreme dok su bili na vlasti. Ali sam se toliko trudio, hoću da ljudi znaju. Ljudi su mogli da vide u Narodnoj skupštini da sam u stanju, 4 puta sam bio, sedeo sam između 10 i 14 sati. Svi oni koji su protiv mene nikada nisu sedeli ni polovinu vremena. Mogli da provedu ni polovinu vremena u sali koliko sam ja proveo. Zašto sam ovo rekao? Koliko energije sam dao, koliko živaca, koliko volje, koliko snage. I onda pogledam kada negde se završi sve to, sav iscrpljen, sednem u avion, kažem sebi, ok, nismo loš posao napravili. Onda se vratim ovde, slušam najgore moguće izmišljotine, najgore moguće laži kako smo izdali vitalne nacionalne interese zemlje. To slušam već 11 godina. Na RTS-u? Već 11 godina. Ne, nisam govorio o RTS-u. Pa ne, rekli ste malo pre da na RTS-u ima takvih stvari. Ne bih rekao, ali dobro. A to je kad ste me pitali. Ništa više. A za ovo govorimo o Srbiji, uopšte ne pričamo o vama. Niste baš vi centar sveta, ne ljutite se iako ste mnogo važni. Ali ono što je za mene važno, to je da ljudi znaju većinu za izlazak na referendum, da se vidi uživam li poverenje naroda ili ne, nije problem. Ali da vidimo sad rezultate. Da vidimo šta je to što... Hajde, dajte mi, vidim da je nešto mnogo važno. Ovde se šunjaju nešto. Hvala vam. Dakle... Je li nešto mnogo važno sada? Jeste važno, ali ću govoriti nešto kasnije o tome, da. Reč je o Todosijeviću sa Kosova i Metohije, pa ćemo pričati o tome. Potvrdili su mu presudu zbog izjave o Račku. I pravit će se naivni ljudi iz Evrope i ljudi iz Sjedinjenih država i svi drugi. I to vam pokazuje da tamo zbog verbalnog delikta hoće da isele sve Srbe sa Kosova i Metohije i to pokazuje koliko je teško sa takvim ljudima i razgovarati, praviti bilo kakav dogovor. Ali to je jedna od stvari. Dakle, hajde da vidimo šta su naše mogućnosti. Ove velike heroje koji bi svakoga dana da se biju protiv pola sveta jer su mnogo jaki, a neko šamar da im udari, onesvešćeni bi sedeli 3 dana, ne bi ustali. Ali šta da radite? Mnogo su hrabri, mnogo su jaki. Dakle, su nam dali zbog PCR-a. PCR je bio dovoljno da ih zaustavi u tom junačkom pohodu. I opet izgubimo rat od NATO-a. I šta onda? Ali ne, nećemo mi to. Mi ćemo to mirnim putem. Stvarno, kako? Da ubedite Albance da budu u suštinskoj autonomiji u Srbiji. Ajde prekinemo sebe da lažemo. To se nikada više neće dogoditi. 99,999% Albanaca svi su za nezavisno Kosovo. I uz to vam kaže, kad se dočepamo Teslinog specijalnog oružja i kada takve ludosti slušam,
koja postaju mainstream u ovoj zemlji. A morate da kažete, idite ljudi, bolje da gradimo neretko ludnice nego sve druge bolnice koje gradimo kada takve stvari slušate i tu dozu neodgovornosti i tu dozu neozbiljnosti smo je napravili. Ali parama od snažne ekonomije i u svakoj sferi društvenog života. Hoću da to ljudi znaju, jer ću vam ja to pokazati i na ovoj tabli plastično sa vrlo preciznim podacima. U svakoj sferi društvenog života napravili veliki napredak. U svakoj. Od sporta i infrastrukture do osvajanja medalja. Pogledajte nam olimpijske igre, posljednja 2 turnusa u odnosu na one ranije iz Londona i Pekinga. Pogledajte rezultate. Puta 2 i puta 3 puta više medalje. I 3 puta više medalje. Pogledajte nam koliko pozorišta, koliko muzeja je izgrađeno u kulturi. Pogledajte koliko bolnica smo izgradili i napravili. Pogledajte bolnica, domova zdravlja, šta god hoćete, koliko god hoćete. Pogledajte koliko smo puteva, pruga napravili. Nikada više u srpskoj istoriji. Znate li koliko smo kilometara pruga izgradili od 2000. do 2012. Novih pruga? Da znate? Nisam pripremio taj podatak, ali bih hteo još nešto da vas... Da, ne, kažete. 0 kilometara. A vam to nije bilo zanimljivo tokom tih 12 godina. 0 kilometara. Znate koliko su obnovili pruge? 27,5 kilometara. Batajnice Golubovci. A znate koliko je sad obnovljeno u poslednjih 8 godina pruge? 735 kilometara. 108 potpuno nove izgrađeno, sad se gradi još hihihi. Od Niša, Dimitrovgrada, Beograd, Niš, Novi Sad, Subotica i tako dalje. Najlakše je pronaći krivca za sve. Kriv si Vučiću jer nisi uveo sankcije. A ne, kriv si Vučiću jer si izdao Rusiju, a nisi još uveo sankcije, ali se spremaš da ih uvedeš. I spremaš se već godinu dana da ih uvedeš. I zbog svega toga zajedno si kriv. Čak i za političare iz iste poslaničke grupe, iste političke stranke si kriv i za jedno i za drugo, što je kontradikcija na dijekto, potpuno suprotno jedno drugome. Ali moraš da budeš kriv. Moraš da budeš kriv kada Zvezda izgubi u nekom evropskom takmičenju ili kad Partizan primi gol u 85. minutu. Vučiću pederu. Ti si kriv. Mora da postoji krivac. On mora da bude personifikovan, jer mi nismo u stanju da prihvatimo odgovornost za sebe, nismo u stanju neretko da se suočimo sa realnim problemima i onda mora da postoji neko ko je uvek kriv za sve. Da ne želimo normalizaciju sa Prištinom, nego da hoću da kupim vreme. Neću, hoću normalizaciju. Ne stidim se toga. Ali evo, hoću da kupim vreme. Hoću da ih lažem i varam. Sve na zapadu. Što me ne pustite da to radim? Što morate da budete denuncijanti? Što morate da budete neko ko će da prijavljuje da to radim? Što to radite? Jer ne radite to protiv mene, to radite protiv države Srbije. Što to u svakom trenutku i na svaki mogući način radite? Pa nije slučajno nemačka komanda tamo 43. godine ili 4. izdala saopštenje da više niko ne donosi anonimne prijave protiv svojih komšija zato što imaju dovoljno profesionalnih denuncijanata. I ništa nam nije sakrio. Kako se toga ne setiste? Pa do sada nismo imali plan crno na belo. Znači sad ga kako imamo... se niste setili kad ste videli šta sam ja govorio u Skupštini i citirao? Niste mogli da uporedite. Teško vam bilo. Naporan posao. Nije to pitanje. Suština je u tome da je trebalo da se kaže pogledajte bednog izdajnika šta je prihvatio. A gde piše da je prihvatio? A to je ono, nije potpisao, ali sutra će. Ne, spremio se za mart. Ako ne u martu, bit će u aprilu. A ako ne u aprilu, onda je to svetska zavera. Onda će biti u junu, ali to od aprila do juna, znate, to su te svetske igre. Dobro, možemo sad par pitanja o ovome. Može, koliko hoćete. Ajmo da najpre, rekli ste da ovaj sporazum ne trpi promene ili trpi promene. Pošto ste ispočetka rekli da su vam dali... To nije za pregovaranje. Prvo su rekli da mi damo naše mišljenje. Mi im dali naše mišljenje, nisu promenili. Znači nije za pregovaranje. Pitanje prosto, ima tu stvari koje prosto ne prijaju nikako kada se čuje. Jedna od stvari ste rekli nema prijema, to jest nema... Ne prija mi ništa tamo što sam čuo. I šta sad? Rekli ste da nećemo pristati nikada na prijem Kosova u Ujedinjene nacije. Ovde se kaže striktno Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. To podrazumeva Ujedinjene nacije. Podrazumeva. Što znači da bi prihvatanje ovakvog I zato to nisam potpisao.
Dobro, znači prihvatanje ovakvog oblika sporazuma bi... I to znači, kao što vidite, ništa ne krijem. Sve vam kažem, ja sam o tome već govorio. I sve sam to citirao. Kako mislite, dakle, mene čudi kako se svi pravite naivni. Dakle, kao probudili ste se juče, pa ne znate da Francuzi i Nemci i Amerikanci se zalažu za nezavisno Kosovo. Pa ne, sad će da nam donesu plan u kojem će da kažu to je srce Srbije i napravit ćemo suštinsku autonomiju. Naravno da to niko ne očekuje. Kako ne očekuje? Pa ne očekuje niko da će oni da promene svoje mišljenje na takav način, zaista. Ali ajmo da se vratimo sad na ovo što ovde imamo. Znači, kakav je manevarski prostor Srbije? Da ovaj dokument koji smo sad videli, do sad ste o njemu pričali, niste ga pokazali. Sad kad ga vidimo, znači, možemo o njemu da pričamo otvoreno. Kakve su šanse da se tu nešto promeni ili to ostaje? Šta je onda rešenje? Ništa, da sve vreme radimo ovo što sam vam rekao. Da pričamo o tome, ajde da pravimo implementacioni plan, tu mapu puta o kojoj pričaju, oko koje je postojao neki nacrt, ali niko nije dogovorio, o tome se razgovara. Mapa puta za gde? Mapa puta da se ovaj sporazum... Molim vas samo da završim. Ne, samo pitam, mapa puta za šta? Mapa puta da dogovorimo šta je to što implementiramo. Dakle, neću da implementiram Ujedinjene nacije i članstvo u Ujedinjenim nacijama. Niti bilo šta slično. I to sam već 50 puta ponovio. Nemoj me gledate kao da ste začuđeni otprilike s Marsa pali, jer ste to čuli u Skupštini i večeras već 4 puta. Dakle, mi pravimo implementacioni plan. Zbog toga će dolaziti Lajčak i ovde i u Prištinu. Kada dođe i kod nas i kod njih. I mi i oni ćemo nešto da predložimo. I ja vam kažem, o svemu drugom sam spreman da razgovaram i pregovaram. Kao implementacionom planu. A ovo neću da potpišem. Kao što sam vam već rekao, lagali su opet po milioniti put. I sve sam to rekao. I to vam je čak i Kurti rekao. Ali ni to nije bilo dovoljno. Jer u toj priči krivac više nije važno ko je kakve ideologije. I vi građanisti, koji nikad niste bili nacionalisti, iznenada ste postali strašni nacionalisti zato što je to jedini ugao u kojem Vučić može da bude krivac. I to tako izgleda u svim našim medijima, to tako izgleda u našoj političkoj javnosti. Sad treba vam dozvolim da mi sole pamet i da mi predavanje drže oni koji nikada nisu štitili Srbiju i kojima je Srbija poslednja rupa na svirali, meni koji se za nju borim svim srcem, dušom i na svaki mogući način. U implementaciji šta će kako da se implementaciji čega? implementira? Znači, ako je ovo sporazum koji treba da se implementira u celini, znači da li možemo da implementiramo samo neke njegove delove? Ja vam 5. put ponavljam. Ja neću da učestvujem u implementaciji određenih stvari. Je li moguće to? Kako nije moguće? Pitam, da li je prosto, da li je prihvatljivo da vam ponovim 10. put večeras. Da. To sam saopštio, nije mi problem. Pošto vidim da ste mnogo zabrinuti za Kosovo i da se sekirate strašno, to je opšte poznato. Rekao sam to u lice i Makronu i Šolcu. Mislim i gospođi Meloni, svima. Lajčaku, Borelju, svima. 10 puta. Potrebno je 11. put. U Skupštini sam rekao 50 puta. Što se mene tiče, da vam bude jasno, dok sam predsjednik Republike, neću potpisati i prihvatiti ni formalno, ni neformalno priznanje Kosova, ni ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. A posle mene gledajte šta ćete i kako ćete. Navodno. I kako ne razumete šta se to sve zbiva, iako sve odlično razumete. Ne, priznanje je apsolutno, to su više puta svi ponovili da se to u sporazumu ne traži. Ponovio sam vam za Ujedinjene nacije 50 puta u Skupštini. Bukvalno 50. Ponovio sam vam večeras sve već 10 puta. Hoćete 11? Ne mora, ali samo... Ne mora. Pitanje... Ali ipak ne bi bilo loše. Ne, pitanje... Pošto vidim da još vam nije jasno. Ne, nije mi jasno što tu. Znači, pre svega pominju se rokovi. 18. mart kao neki prvi rok, 24. mart kao drugi rok. Šta se dešava u tim rokovima? Ja sam pomenuo te rokove. Da, vi ste pomenuli, zato kažem. Šta se dešava u tim rokovima? Pa ništa, Borelj ide u Severnu Makedoniju. Pa kaže da dođemo tamo. Dobro. Pa šta? Kakav je to rok? Ide čovjek na put tamo, pa mi da se nađemo s njim tamo dok je na putu. Da, ali ste rekli da Evropska unija očekuje do 24. marta... Zato što imaju sednicu Evropskog saveta. Dobro. I šta treba da se dogodi do tada? Pa da kažu šta mi radimo, eto tako. I ako ne radimo dovoljno, neće da nam otvore neke klastere, a ako radimo dovoljno, otvorit će nam neki klaster. Dobro, šta je sa ovim što ste spominjali? Znači da postoji opasnost od sankcija, od... A sad ne postoji opasnost od sankcija pošto razgovaramo. To znači da razgovor bar neko vreme ne postoji. Dok razgovor traje, neće biti tih pritisaka i neće biti toga... Pritisaka će biti, naravno.
Da li to znači da ti razgovori mogu u nedogled da traju ili da će u nekom trenutku ponovo da Pa dođemo niko neće da pusti da razgovori traju u nedogled, ali do sada Ili mislite da ima šanse da se promeni ipak? ne razumem šta me pitate. Pošto kažete da je nepromenljiv, da li ipak ima šanse? Ja stvarno pokušam da vidim šta je na kraju tog pregovaračkog procesa koji smo sad ponovo pokrenuli. Srbija potpisala to. Ne, nije potpisala. Šta onda hoćete? Samo pitam šta Već su... ste me pitali, već vam treći put objašnjam o čemu sam sve spreman i kako sam sve spreman da razgovaram. Ne znam šta još da vam kažem. Recimo šta je sa zajednicom srpskih opština. Budući da je to jedna od stvari koju ste spomenuli juče i rekli ste da nema razgovora o drugim stvarima dok se ta stvar ne ispuni, što jeste potpisano pre, koliko je, 10 godina. Da. O tome sam govorio već bezbroj puta i donao sam i večeras da pokažem. Ona će da prebacuje novac lekarima i svima drugima i niko nikada to ne može da vam ukloni na bilo koji način. Dakle, vodili smo računa o tome. Vi sad kažete, pa to je u nezavisnom Kosovu. Pa nigde nije predviđeno Briselskim sporazumom nezavisno Kosovo. Ama baš nigde. Izmislili ste opet. A zajednica srpskih opština je veoma, veoma važna. Nije predviđeno ni po ovom predlogu takođe, nije predviđeno nezavisno Kosovo. Pa ne piše. Evo. Da, ne piše. Ne piše. Dakle, ajmo da se držimo onoga što piše i onoga što ne piše. Znate, ja neću ljudima da predstavljam lepu sliku o nečemu. Ne piše, ali suštinski da. Ajmo samo tačnu sliku. Znači, ako ne piše, ne piše. Okej. Ali ajmo da pitamo gde se na mapi puta... Kako to ne piše? Ne piše, pa ste ovde puštali i pričali da je reč o de facto priznanju. Kad sam ja ovde, onda ne piše, a kad ja nisam ovde, onda je de facto priznanje. Ne, to je neimenovani... Evo, ja sam saglasan sa vama da je de facto priznanje. Neimenovani izvor je rekao de facto... Kakav neimenovani izvor? Lajčak ih okupio, pa im to rekao. E, pa pošto si to rekao, evo, ja vam kažem, upravo je. E, zato nisam potpisao. Dobro, gde se na mapi puta nalazi zajednica srpskih opština? Nigde se ne nalazi jer je Kurti nije prihvatio. A ona mora da bude na mestu broj 1. Znači, može li uopšte da se ide tim putem onda? Ne znam kojim putem da idete ako niste prvu stepenicu preskočili. Zato pitam, hoće li, znači šta je... Ja možda mogu da skočim ako do druge stepenice, ali mnogo teško da skočim na 8. i 9. bez prve. Dobro, da li hoćete da skačete na druge stepenike bez prvog? Mator sam za skakanje. Dakle, sad da znamo šta se onda događa. Ako oni kažu nećemo ZSO dok se ne prihvati sve, šta mi radimo u tom slučaju? Ništa. Formirat će ZSO. Znači, čekamo da se ZSO formira, pa onda nastavljamo dalje razgovore. Znači, neće biti ništa pre toga. Da li ovaj predlog oživljava... Ne zaboravite, za ZSO nam je važno ne samo za sever, pošto ljudi treba znaju reći o 10 opština. Dakle, Leposavić, Zubin Potok, Kosovska Mitrovica, Zvečan. Ali reći o 6 opština na jugu, od Štrpca do Gračanice, preko gotovo čitavog Kosovskog pomoravlja, dakle, od Raneluga, Klokota, Parteša i Novog Brda, dakle, samo da ljudi to znaju. Kakav je, kako ste rekli, nepromenjen? Ne zanimaju me sporazum, interesuje me suština. Uzgled pitate večeras prvi put, ali odgovorit ću vam prvi put na to pitanje večeras, a ne treći i četvrti put. Pitali ste druge stvari po nekoliko puta. A što se ovoga tiče, ne očekujem. 5 puta do 60 puta juče. Ste rekli u Briselu? Juče. Juče, da. Samo juče. I kako je to prihvaćeno? Lepo. Šta to znači lepo? Prihvatili su, rekli su pravu ste ili su rekli... Čuli su me šta sam rekao. Pošto je to potpuno logično, znate, to je suština onoga što nedostaje iz 2013. godine. Ni manje, ni više od toga. Kako izgledaju ti razgovori u Briselu? Milina jedna. Šta vas zanima oko toga? Pa možda malo manje cinizma. Nije bilo cinizma uopšte. Pa stvarno da čujemo kako izgledaju. Šta da vam kažem? Ništa lepo, ništa fino. Ne znam šta bih vam rekao. Kada sednete svi zajedno za sto i kada razgovarate, znači, ajde, možemo da krenemo od najjednostavnijih stvari. Pretpostavljam se priča na engleskom jeziku. Jeste, meni ponekad izleti na srpskom nešto. Što poneko za stolom razume, pretpostavljam? Razume i govori Kurti odlično srpski. Bio ovde u zatvoru dok ga Koštunici i ovi nisu pustili iz zatvora. Miloš Jovanović, Boško Obradović i ostali. A za njih ima potpis. Oni moji potpis još ne nađoše. A ovde vidite ga potpis. Olejte. Pokaži si na taj potpis. Nemoj da bude ko sve drugo na RTS-u, da se ne vidi što treba da se vidi. Vidite, tako izgleda kad neko nešto potpiše. Ja to nisam potpisao. Dobro, ali kako izgledaju znači, razgovori u Briselu?
Oni kažu svoje, mi kažemo svoje, ništa se ne slažemo. I u kom trenutku, znači, u kom trenutku očekujete onda da dođe do nekakvog dogovaranja? Kako to teče? Ja mislim da suštinski i strateški mi moramo da donesemo odluku. Prvo, mi moramo sa sobom da govorim nešto na ozbiljan način i sam bio ciničan u bilo kojem momentu. Pošto smo mi mnogo važni, vi se kockajte sa tim. Dobro, ali rekli ste da je to sad sklonjeno. Neka narod bira one koji će da budu kockari. Ja nisam kockar. Ja se sekiram za svaki dinar koji treba da uložimo negde. Za svaku platu i za svaku penziju u Srbiji, za svakog čoveka u ovoj zemlji. Kao i za svako dete naše na Kosovu i Metohiji. Da bih ja mogao da govorim možda blefiraju, a možda ne blefiraju. Hoćete mi dozvoliti, potrebno mi je 3 minuta da pokažem samo nešto oko plata. Naravno, izvolite. Baš vam hvala, mnogo ste ljubazni. Ovo je moja tabla, Kinezi su mi je kupili, veoma je skupa, ne preporučujem zbog cene, inače izvanredna, meni služi mnogo. Srbija BiH, recimo, Severna Makedonija, Crna Gora. Da vidite. 2012. kod nas, čak i 2014. zbog mera fiskalne konsolidacije. Srbija u tom trenutku ima, da ljudi vide, 329 evra do 366. Bosna i Hercegovina, 378 evra. Severna Makedonija, nešto manje, 305 evra. Crna Gora, 495 evra. Pogledajte razliku. Hrvatska u tom trenutku ima, kao članica Evropske unije, 748 evra. Srbija danas, decembar 2022. Ovo možda i nije sve isti kvartal, ali su vrlo približne brojke. Sad vam dajem precizne brojke za decembar 2022. pri čemu su plate kod nas danas mnogo veće. Zato što je nama od januara došlo 14,2 povećanje minimalca, 12,5 povećanje u javnom sektoru, plus 25% povećanje za naše vojnike. Srbija, decembar, 718 evra prosječna plata. Bosna i Hercegovina, 608 evra prosječna plata. Severna Makedonija, 558 evra prosječna plata. Crna Gora, 726 evra. Pri čemu, znači, mi sad postajemo prvi, iako smo delili 3. i 4. mesto, upravo zbog ovih povećanja o kojima govorim. Za 8 godina sa podele 3. i 4. mesta u regionu, mi dolazimo na prvo mesto sa najnižom stopom javnog duga i sa onim što je veoma važno, ubedljivo najnižom stopom nezaposlenosti. Posle nas najnižu stopu nezaposlenosti ima Albanija. To se gradi veoma ozbiljnom ekonomskom politikom, to se gradi ozbiljnom i promišljenom spoljnom politikom, nivoom investicije i svim ostalim. To ne pada sa neba. To jednostavno ne pada sa neba. I to su stvari koje mi imamo da čuvamo. Mi očekujemo da u martu prosječna plata bude preko 750 evra, do kraja godine 820. I ono što ljude zanima, to je da do kraja 2025. bude 1000 evra prosječna plata u Srbiji. Uz nisku inflaciju, samo da vas pitam, budući da je to... Uz inflaciju koja neće biti uvezena. Danas inflacija je bila zaustavljena sa 15,6 na 15,8. Zato što za 3 godine to je skoro 40% u odnosu na ovo sada. Znači, to je poprilično ozbiljno obećanje koje dajete. Već sam dao 2020, pa mi niko nije verovao. A sad svi vide da je istina. Pa niko mi nije verovao da će da dođe do 500 evra. Kad je bilo 329, do 500 evra vam je koliko? 50%. 50% rast. Ovde sad imate, pogledajte koliki je rast sa 329 na 718 evra, u stvari je već 750. Samo ćemo tu potvrdu čekati 1. maja, dakle 30. aprila kada to dođe. Penzije će morati brže da rastu i da sve tako ide. Dakle, zašto ovo govorim? Ne govorim ja ovo zato što je ovo izborni marketing. Znaju ljudi da ovako. Imamo ovde i problem. Prosječna plata na Vračarovom je 1250 evra, a prosječna plata u Nišu je 670 evra. A prosječna plata u Leskovcu vam je 566 evra. Ako sam pogrešio za 3-4 evra, ljudi će mi oprostiti. Ove dve cifre su sigurne. Mislim 1253 Vračar. Dakle, pogledajte ljudi. Ovo je naš problem. Na ovome moramo da radimo. Zato moramo da razvijemo jug Srbije. I zato sam danas i sa Varheljem razgovarao o tome kako posebno da targetiramo jug Srbije, naših 5 okruga dole i tako dalje. Kada ovo sve imate u vidu, hoću da ljudi znaju da to nije jedna stvar. Da je to 1000 stvari koje morate da ukomponujete, da uradite, da čuvate mir, stabilnost, da privlačite investicije, da biste mogli ovako nešto da napravite. Nismo se mi borili sve ovo vreme, menjali Srbiju, napravili Srbiju da danas nama nije tema u ovoj emisiji Beograd, Niš, brza pruga. A ne. Uvešće Vučić sankcije. Kad? Pa 3. aprila, čim se završe izbori. A 4. aprila oni se svi nađu pa kažu pa mi smo za uvođenje sankcija, sad Vučić neće da uvede sankcije. Pa čekaj, tetke da odnesem lek, jesi muzičar ili nisi? Šta hoćete u stvari, da uvedem ili da ne uvedem? A onda mi objašnjavaju da su oni veliki rusofili,
A Putin je glup pošto je meni dao orden Svetog Aleksandra Nevskog i to jedinom Srbinu koji je taj orden dao posle Nikole Pašića posle 104 godine. Dakle, ali nije baš, izdao sam ja njega, ali nije on to baš mogao da vidi, ali će oni da mu objasne. Samo da završim, nije dobro. Nisam ih imao skoro, nažalost. Ako me neko pozove, ja sam spreman uvek da razgovaram. I uvek ću to da zastupam javno. I zato sam rekao, nemojte da idete pred vladu, protestujte kod mene. Zato što sam ja za razvoj Srbije i mene tim teorijama zavere i ludostima koje prosipate svaki dan o zemlji kao ravnoj ploči i o tome kako će litijum da nam napravi narandžastu Savu i zeleni Dunav i te ravne ploče i reptila, to nemate zaista na RTS-u. Pošto ste u početku rekli da ima na RTS-u, to zaista nema. A kako? Pa baš sam kod vas na RTS-u gledao te priče o litijumu i o tome kako Srbija nestaje ako bi imala litijum. Ali Scholz i njenih interesa. I nemojte da me vučete za jezik zato što će da vas boli malo više. A odlučio sam da ćutim i da ništa ne govorim o RTS-u večeras. Aha. Dobro. Sad vas pitam kao pravnika. Da li mislite da će sudije i tužioci zaista biti zaštićeniji nego što su bili kad zakoni stupe na snagu? Ako ja samo mogu da kažem građanima Srbije, dakle, ovo je tema koja nema nikakve veze ni sa pravosuđem, ni sa tužilaštvom, ni sa čim. To vam je kao kad vam Šolakov advokat soli pamet, Vučić je nešto prihvatio i za to mora da odgovara. Samo za kraj, znam da volite da čitate. Šta trenutno čitate, šta biste volili da dobijete za rođendan od knjiga? A za rođendan ne bih volio da dobijem ništa, baš me briga za rođendane. A što se tiče knjiga, ja uvek čitam... To je prilika da se pokloni lepa knjiga, što da ne? Sad, ruski i nemački pre svega, dakle, nemam... Ali... Ono što je za mene važno, čitam uvek o Škotskoj, Irskoj, njihovoj istoriji. Tražio sam knjige od doskorašnjeg premijera Irske. Mnogo smo mi opremili škole i mnogo škola uredili. Pogledajte ih i po Beogradu i po Srbiji. Verujem da možemo još mnogo više. Ali da me pitate da li bih da je kupim za sebe, nemoguće. Hteo sam, misleći da je to 500 € ili nešto kad su mi rekli pošto. Tako da imam samo ovu koju sam dobio na poklon i ona stoji u predsjedništvu. Ja je samo raznosim. Ovo je moja tabla, dakle nije, kad kažem moja, pripada državi Srbiji. Dakle, ja je sad koristim, ja sam njen korisnik. Poštovani predsjedniče, hvala na razgovoru za RTS. Hvala vam na gostoprimstvu i hoću na kraju da iskoristim priliku da se zahvalim ljudima u Srbiji koji veruju svojoj državi, koji veruju da se borimo za svoju zemlju, koji to znaju i kojima je Srbija preča od svega i hvala vama što ste mi omogućili da kažem šta mislim i da odgovorim na sva pitanja i na sve dileme koje su postavljene u prethodnom periodu javnosti. I drugi put. Poštovani gledalci, bio ovo predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Ostanite uz RTS.